Mi smo od samog početka uspjeli kao jedina škola, čak smo mi bili na RTS-u kao primjer uspješne škole, koja je celokupnu nastavu realizovala online. Znači, mi smo podigli 130 predmeta za nedelju dana na platformi Moodle. Sva naša nastava je interaktivna, tako da oni vide, čuju profesora. Materijal pre početka časa se već nalazi na Moodle, tako da učenici mogu da gledaju materijal i da čuju profesora i da imaju direktnu komunikaciju sa njima. Tako da su u ovim uslovima sigurno su oštećeni učenici što se tiče tog praktičnog dela nastave koji je u školi. Mi smo, dok su odrednje bila podeljena na dva dela, mi smo to završavali. Ali postoji smerovi gde ta praktična nastava može potpuno da se realizuje pomoću računara gde je programiranje u pitanju. Što se tiče mašinstva, postoje simulatori gde se vide predmeti, gde oni pišu G-kod, vide simulaciju izrade tog elementa. Učenici se spremaju za fakultete uveliko, spremaju se za završni ispit naš stručni. Tako da smatram da s obzirom na okolnosti da smo se snašli izvanredno. Drugo, mi imamo jako obučen kadar, imamo 15 elektroinženjera, spavili smo niz internih obuka i ispeglili smo sve nedostatke u rekordnom roku. Ja kažem, za nedelju dana mi smo bili spremni da radimo kao da su u školi, držimo se rasporeda kao kad je u školi. Znači, kada zvoni, traje 45 minuta, odmor imaju, prelazi se na drugi čas, imaju domaće zadatke, profesori imaju totalni uvid u to što rade, zapisuju se odsutni, tako dalje.